Ok. Okay. Pozdrav svima, ljudi. Pozdrav svima, ljudi. Oh, shit. Here we go again. Alo. Jer se čujemo. Ej, yo, what's up, man? Shit. Oh, shit. Kako dobra kvalitet. Oh, shit, man. Malo, što biš. Yo, yo, what's up, boys? Oh my god, stigla notifikacija. Pa naravno da je stigla notifikacija, bre. Samo sekund. Ljudi, samo, znači, samo sekund. Yo, yo, what's up, boys? Oooo, gdje ste sajanci? Kako ste sajanci? Ste dobro sajanci? Dammit! Ej, evo ga glavni. Oh shit. Oh shit. Gle narod, ha, šta je vama tu šalje? Evo bo bilo bi. Buše na moju kuću. Tamo si pobegao. Pobegao sam. Poveo majstora sa sobom. Pa da. Da, poveo majstora. Da ste familiju, kako? Stima, komadi, tamo si pobegao. Mislim da se čuje desktop audio, možda smanjiš. Ha? Čuje se desktop audio. Ovaj na YouTube smanji. Montiraj. Aha. Oh, čuo se duplo. Next ste nas čuli duplo, jebi ga. Znaš što je tako minijaturan chat? Šta da, ima? Malo ti, brate, ovo. Zoom outovan je. Sad će Google da streamuje, a mi ćemo da begamo u kući. Pa, tako je. Kaže, hoće bioskop. Pa ne, makar neće bioskop. Kakav bioskop? Osjećam ga. Koji što ovdje konta? Forne ćete gledati danas. Kaže, čuje se duplo. E, sad se ne čujemo duplo. Sad može, je okej. Pokažeš poklone što dobije za rođe. E, da, ljudi, mora, pokaži vam poklone za rođe. Da im sad pokrenu. Možeš sad. Ne moji sad posebe. Pokaži vam posle, vidite šta su mi kupili za rođen. Znam da vas sve interesuje. Mnogo je dobar poklon. Či bolji jeste poklon u životu nisam dobio, ljudi. Evo, verujte mi. Otišli smo mi. Evo, ugostio nas Guh Sajan. Sa sajancima. I tako. Jeste. Mogu probušim jedan balon? Može. Daj mi nešto. Prstima ga buši. A ne mogu, daj mi nešto. Evo probaj s ovim. A? A? Ne može. Če moći to? Ne može. Može samo ga malo jače, ako kontraš. Čekaj. Uzmiš ovaj mikrofon i sa mikrofon. Čekaj. Može to postoji. Samo ga ovako kontraš, samo u body ga. Može? Može, si spreman? Ja jesam, nadam se. Ajde. Eee, kurac! To je to, gledaj! Aha! Žurke, lude žurke, luda zezanja. Kaže, da li će biti bioskop? Neće večeras, večeras će biti Fortnite. Neodne, ej, sad si samo... sad sam ti sve ovdje uništio. Imaš na klavi ovdje. Neko? To je to. Nijemo što kaže. Da vidimo poklone traži. Ajde, sad će Guh da vam pokaže poklone. Ja vas napuštam, veliki pozdrav za vas. Vidimo se u sljedećem live streamu. Očekujte utorak, sreda GTA na Guhovom kanalu. Tako je. I tako to. GTA 6 igramo, dobili smo. Tako je. Pre-release. Jeste. Pre nego što uopšte, brate, su mi ga napravili. Pa da. Ajde sa ti. Yo! Sad ćete vidjeti poklon, e. Deset ljude, ja vam se nisam ni javio, faktički. Kako ste, jeste dobro? Nadam se da ste dobro. Pazite sad, šta prvo da im pokažem? Šta hoćeš? Novine. Ne, evo. Prva stvar koju sam dobio, ljudi, je Pez. Pokemon Pez sam dobio. Znači, ovaj Pokemon Pez nisam vidio jako dobro. Još ga nisam ni otvorio, pogledajte, ali otvorit ću ga kasnije. Uradit ću unboxing, poseban video, verovatno. Tako da, to je prva stvar. Druga stvar koju sam dobio je domaća goveđa supa. Bistra. Bistra goveđa supa. Tako da, kaže, ukus koji poznajete. Dobro. Treća stvar koju sam dobio
supa u kes. Je zlatna kocka, ova kockasta supa. Je li to to? Da. Koliko je komada ima unutra? 6 komada, 3 litre. 3 litre supe mogu da spremem isto. Znači pileća kocka, tako se zove. Zatim... Semp! Dobio sam semp bez glutena, znači gluten free semp, pogledajte narode. Semp bez glutena, 50 grama. Naravno, iz čega bi jeo supu nego iz tanjira, jel te? Tako da uzeli su mi plastične tanjire kao što vidite, ovaj, da mogu jesti tu supu. Dobro, šta još imamo? Naravno, nakon jela i pre jela treba oprati ruke, tako da tu je dečiji sapun, kao što vidite. Ja mislim da oni, ali ljudi, nesporno da se majke mi to sam dobio za rođendan. Becutan, kako se zove, tako se zove. Ja koristim, ja sam s ovim preparatom mog sina spasila, a sad sam ga oženila. I pasite sad ovo, ljudi. Ovo je najjače, brate. Znači, evo, dim, dobili smo dim kao efekat, gledajte sad. Gledaj sad. Ajde, cepaj ga. Sad će ga cepaj ga ovo. Hot Wheels auto! Alo, dobio sam auto, još ga nisam otvorio, otvorit ću ga. Ovaj. Tako imamo auto i... Ćao ljudi, da ne bude da se nisam javila. Svi smo tu, ceo squad. I naravno... Možda nađeš nešto o youtuberima. I, realno, sigurno. Kao youtuberi kvare omladinu. Pa samo to i pišu. Realno. Tako da eto ljudi, to je to. E, oni sada idu, tako da idem samo da ih ispratim i onda se ovaj vraćam pa ćemo da nastavimo sa live streamom. I on braću ne drugare.